treći dan razgovora na 70. martovskom festivalu. Imamo vrlo, vrlo zanimljive goste i da ne dužimo previše, evo krećemo odmah na stvar. Ja sam Đorđe Bajić, inače, eto čisto, ako niste upamtili do sada. Sa nama je Jelena Đokić, montažerka jednog veoma, veoma zanimljivog filma, zato što se radi o jednom prilično velikom kuriozitetu kada pričamo o srpskoj kinematografiji, pa i šire. Tih filmova ima jako malo, a to su dugometražni animirani filmovi. Želeo bih nešto da ukratko ispričate o svom učešću na projektu i ono što me uvek zanimalo da pitam kako zapravo izgleda montirati animirani film. Pa evo ovako da krenem. Ovo je jedan film animirani, ali zapravo i dokumentarni. Dokumentarno animirani film, mislim da je i to retkost u svakom slučaju. Jedan izuzetno zahtevan projekat. Vera Vlajić ga radi mnogo godina, a godinu i nešto smo čak u montaži. Zato što se usput montira, docrtava, znate, tu... Znači, dugo se radi zato što se paralelno radi. Vi kod igranog filma snimite, pa donesete materijal u montažu, pa se on montira. Kod ovog filma je nešto drugo. On se i montira i docrtava i snima u isto vreme. Tako da je veoma složen proces i zato smo u montaži proveli više od godinu dana, jer se sve vreme film dorađivao. Pre svega bilo je veri teško da nađe građu. Tu je nekoliko knjiga koje su bile polazište, pre svega knjiga Slobodana Novakovića, a onda je ona bunarila po bibliotekama i svuda tražeći materijal da sve to smesti u jedan film. Teško je bilo izabrati koga staviti. Razni ljudi, evo sinoć su imali primedbu, te možda nema ovoga, nema ovoga. Naprosto, to nije moguće da stane sve u jedan film. A u montaži smo konačno zapravo napravili taj film. Sve vreme je bilo i premeštanja. Da li ovo staviti u deo gde ide ove karikature te i te, da li staviti po regijama u zemlji i tako dalje. Znači, film je zapravo baš bio veoma živ. I sve vreme smo svi učestvovali. Tu smo imali izuzetnu naučešće animatora Miroslava Jelića, koji je sve to animirao, koji je nekad morao i duple stvari da radi, jer nam se učinilo da nešto nije baš dobro i tako dalje. Onda je bilo i tehničkih tu problema. Vi često imate neke materijale koji su vrlo lošeg kvaliteta, pa kako im podići kvalitet. No, pričamo o nečemu što je već staro 170 godina u nekim slučajevima. Tako da, plus smo imali, hoću to da kažem, izuzetnu tehničku podršku Nenada Popovića, koji je nastavnik na Fakultetu dramskih umetnosti, predaje montažu. On nam je ovako tehnički podizao film, usmeravao se, jer smo mi, evo, Vera, Miroslav i ja smo ipak starija generacija, nismo toliko u tim tokovima novih tehnologija, ali zato smo imali Nenada koji nas je podržavao u tome. Onda je bio problem kako zvučno obraditi film, jer smo morali i zbog nekih dužina i tako, pa su snimene razne varijante spikerskih tekstova, tek radne da bismo na kraju došli do nekakvog pravog teksta koji smo opet smanjivali jer nam se učinilo da nam je puno teksta, da je bolje da se gledaju karikature. Dobro, veliki je to bio posao. Mislim, pošto ste vi tu od početka praktično u toj priči, je li tako? Da. Znači, od te prve ideje do danas, koliko je prošlo godina? Ba ne znam, jel smemo da kažemo? Jedno, 3-4 godine sigurno, možda i više. Dobro, to nije tako strašno onda, da. Ovo je pošto za dugometražni igrani isto treba 4-5 godina, tako da onda ovo i nije tako loš rezultat. Ali, boga mi, baš se udarnički se radilo sve vreme, eto to hoću da kažem. A montirati, to sam sad oko mog posla.
To nije samo ređenje kadrova, znate, kao što to je i pravljenje scena. Nekad se napravi jedna scenica, ova jedna karikatura se napravi u jednom kadru, onda ja uzmem pa iskadriram pa napravim od nje više kadrova. Pa onda u crtanom filmu imate recimo te nekakve dužine da nešto traje. Onda sam ja naravno skraćivala cikluse, to se nekad skraćuju kvadratići, ali se puno u tome dobije. Mi smo recimo napravili fajnšnit filma i onda sam rekla ja dobro, to je sad vaše, a sad sednem ja sama, pa sam sve to opet skratila za nekoliko minuta. Znači da se generalno ne primeti, ali da je moguće ubrzati film. Zatim i mi kao montažeri sad animiramo razne kadrove, znate to, menjanje planova, pokretanje kamere i sve, to je sad moguće raditi vrlo jednostavno u montaži, tako da se montažeri sad bave i nekim drugim poslovima osim ređanja kadrova. Dobro, Jelena, hvala vam puno, hvala na razgovoru i pozdravite Veru. Oću, hvala, Vera je sve pozdravila, nažalost nije mogla da dođe, ne osjeća se dobro. Pa dobro, to onda je opravdano, da, nema šta. Da. Hvala. Da, hvala. Ja bih sada pozvao da dođu autori i članovi ekipe filmova od 9 do 5 i Moj crveni film, da mi se pridruže. Nastavljamo priču. Imamo dva filma sada koje ćemo... Imamo dva filma o kojima ćemo pričati, koje su prilično različite međusobno. Mislim, prvo jedan je dokumentarni, drugi je igrani, ali imaju neke dodirne tačke zapravo. Ne znam, jeste gledali filmove? Nismo. Da. Ima jedna slična scena jako. Da, da, da ne otkrivamo koja je. Dobro. Jedna možda najkontroverznija kadar u tvom filmu, ima jedan sličan i u njihovom. Divno. Eto. Sa nama su danas Nenad Pražulj, koji je autor filma Moj crveni film. Jel u redu da se kaže autor, ne reditelj, kada je dokumentarni film u pitanju? Koja je bolja odrednica? Oba. Može, znači autor i reditelj. Ja ne volim izraz filmmaker. Dobro. Autor i reditelj su mi super. Dobro, ja ne volim filmmaker, malo mi je previše kao stranski, tako da. Neodređeno. Jeste? E sad, kako izgovaramo naslov filma? Od 9 do 5 ili 9-5, kako? 9 do 5 samo. 9 do 5, da, dobro, da, do 5. Dobro. Marko Marković, scenarista, sedi da, pored mene, a tu je i producentkinja Marina Krivokapić. Oni su se pobrinuli da nam pruže jedan film koji, boga mi, zaista izgleda svetski i izgleda kao zapravo pola sata dugometražnog igranog filma za bioskope, ja bih rekao. Jel sam pogrešio? Ne. Zapravo smo se i pitali u jedno vreme da li bi da dopunim lepo si to primetio, pošto smo se pitali jedan period da li da radimo dugometražni ili kratkometražni, pa smo ipak prevagnuli na ovu drugu stranu. Pa dobro, nije kasno, mislim, još uvek postoji ta opcija. Možda neki triptik da se uradi ili nešto, da. Ima materijal. Nije loša ideja. Da. Žao mi što Maša Šarović, koja je film režirala, nije danas sa nama. Da, nije mogla. Da, volao bih i da je vidim, između ostalog, nisam dugo, ali eto, prenesite da je jako dobro režirala, tako da... Hoćemo, hvala. Pranećemo. Čekamo sada, ja mislim, dugi metar, da je to sledeće. Primamo komplimente za nju. Da, dobro. Nenade, kako je zapravo došlo do toga da ovaj film nastane? On je radionički film, ili grešim? Ne grešim. Radionički, ateljevaran. Ateljevaran sad za leto. E, kako je to funkcionisalo? Da. Ste vi dobili neke teme ili... Znači, Ateljevaran funkcioniše za 50 dana od,
Ja ne znam koliko ovo treba blizu da držim, ali valjda se čujem. Znači, za 50 dana od početne ideje do te kolektivne projekcije koja je bila premijere, da kažemo, pred premijere u Svileri, da. I to je kao, film nikad nije gotov. A ovde nam daju, ima film da ti bude gotov za manje od 2 meseca. Ja sam od sinoć malo. Nema problema. Da, to naročito važi za dokumentarne filmove koji se snimaju godinama, bukvalno. Uvek se nešto dorađuje, ubacuje. Upravo. Ovaj film je nastao u montaži, skroz. I oni, u principu, rekli su nam, pravite film o nečemu što vas zanima. Ja sebe dosta zanimam i onda kao, ajde, autobiografski dokumentarni film. I eto, mislim, to je samo jedan isečak nešto, mislim. Ja i dalje kad bi me neko pitao o čemu je ovaj film, ja ne bih znao da kažem ovaj rečenicu, jer nema, ne postoji. Jesi imao neki problem, tremu, dilemu, da li toliko da se ogoliš, mislim, i bukvalno, i u prenesenom smislu? U bukvalnom ne, ali u prenesenom, da, jako. Naprimjer, shvatio sam da sam, kada sam u montaži sedeli, Aleksandar Stojanov i ja, koji je isto kreativno, užasno mnogo odgovoran za ovaj film, mislim, kao skoro isto koliko ja, nije mi bilo nikad neprijatno da gledam svoje seks scene, ali scene dok se ljubim sa nekim, to mi je bilo neprijatno da gledam. Tako da neko čudno ugoljavanje je bilo. Intimnije su, da. Sam seks kao seks, to je bilo ono, ali mi smo gledali da ne pređemo tu granicu degutantnosti. I tu smo se klackali, mnogo stvari je ispalo u montaži, mnogo je svega, da film ne bude degutantan, da film ne bude, da kažemo, prljav na loš način. Dobro, ako niste gledali film u najkraćem, znači to je film o Nenadovom seksualnom životu, između ostalog. Da. Dobro, da. Vratit ćemo se na tu priču, ali vas dvoje da ne zapostavim. Kako se rodila ideja za scenarijom? Pa, iskreno kako se rodila ideja, ne znam, pošto me Maša zvala u nekom trenutku, imala je ideju... Znači, Mašina inicijalna ideja. Ideja je bila, dobro, da, za film o momku koji ima problem s impotencijom. Krenulo je od toga ideja, sad naravno od toga se tokom ono rada se 1000 stvari promenile. Znači, baš insistirala da to bude u filmu. Da, pa to je bilo, mislim, to mi je bilo zanimljivo. Mislim, dosta filmova, pošto smo radili ranije, i Martina, ja i Maša, filmove ranije, dosta tih filmova se bavi nekim, ne znam zašto, ali nekim psihološkim problemima. Pa dobro, zato što ih ima puno, ja mislim, oko nas svugde, tako da. Pošto su potentni su. A sad je došlo i... Potentni su kad su impotentni. Tako da, krenulo od toga, onda smo naravno, pošto ne volimo, druga stvar koju ne volimo je da se bavimo samo jednom temom, gde svaka scena se bavi samo jednom istom stvari, onda smo dodali, istraživali smo mnogo oko toga, uzroke impotencije i slično, hteli smo da ne bude medicinski problem neki fizički, onda smo dalje, kako smo istraživali, došli smo do te drugog dela priče, pritisak na poslu i sve što... Da, ovaj film je inače između ostalog i užasima kapitalizma i tog jednog novog načina poslovanja, novog, ne baš novog, ali relativno, da. Možda u Srbiji. Srpska verzija kapitalizma. Srpska verzija jeste kapitalizma sa Sergejem Trifunovićem kao predvodnikom. Da. Pa kako je, gde si crpio inspiraciju za taj život u kancelariji i tako dalje? A, radio sam u kancelariji. Dobro, onda mi je sve jasno. Direktno, ja. Je li bilo nekog pokušaja ubistva u stvarnom životu? Nije, ništa. Sve je stvarno, samo malo ono, pojačano. Vrlo je bila ideja dosta za to, ali ne, nije ništa se desilo na kraju. Dobro, da. Ali se desilo u filmu. U filmu, da. Marina, kad si ti ušla u projekat i kako si uspela sve tako lepo da skoskaš, središ, obezbediš, maši uslove? Pa, ja sam bila od početka u projektu, nisam od samih početaka, od ideje za scenariju, malo nakon toga. Pa, mi smo dobili novac od Filmskog centra, to je bila prva stvar i naš prvi konkurs gde smo aplicirali. I nakon toga smo išli na nekoliko razgovora još, jer je to bio period kada je postojala dilema da li da ovo bude dugi ili kratki film. Tako da smo onda jedan period tražili neke koproducente i čak smo našli u Kanu dosta zainteresovanih ljudi sa kojima smo i nastavili komunikaciju, međutim prevagnuli smo da je ipak za sada to kratki film.
Tako da smo krenuli u produkciju samo sa tim novcem, što nije bilo pametno. jer smo krenuli sa nekom idejom da ćemo to uraditi kao ovi filmovi, ove sve filmove koje smo radili na fakultetu. Jer je to bio mnogo veći novac nego što smo ikada imali za kratke filmove koje smo radili dok smo studirali. Međutim, prevideli smo tu stvar da, to je nismo prevideli, samo i nismo dali dovoljno na značaju da sada svi ti ljudi sa kojima smo mi radili rade, nemaju vremena i da ćemo imati manjak ljudi i da ćemo imati više ljudi koje ćemo morati zapravo da platimo. Tako da smo se mi baš onako knap skockali na jedvite jade, da kažem, u taj naš dobijen novac i postojeći budžet. I uspeli smo da to uradimo najbolje moguće. Ja sam odgovorila pitanje, bilo još nešto, neki dodatak? Pa mislim da si dosta fino odgovorila, da. Ali bit će još pitanja, ne boj se. Marko, je li Mladen Sovilj od početka bio odabran za glavnog glumca ili si to menjao? Jesi pisao sa njim na umu ili ne? Bio je od početka, ali sad ne mogu se setim da li je bilo pre početka. Da li, ne, mislim da nije bio on na umu dok sam pisao. Onda je vrlo bilo čim su završili scenariju, odmah ga je Maša. Znam da je bila prva ideja sigurno, da niko nije drugi bio u opticaju, ali mislim da je to bilo nakon scenarija, jer ne mogu da se setim da sam nešto zamišljao njega dok sam pisao. Mada ja sa pamćenjem nisam baš to. Dobro, mislim, tu je, neću da kažem da tu ulogu je mogao odigrati bilo ko, ali mogao i neki drugi izbor da bude u krajnjoj liniji. Mislim, univerzalna je uloga. Jeste. Da. Mislim da je čak malo atipičan izbor, on možda je čak... Tako je. Možda previše, nije na prvu, previše je lepo za ulogu. Nije na prvu loptu, da. Da. Kako je Marina prošla taj deo sa odabirom saradnika, na glumce, mislim, i dobro, očigledno je Mladen od početka bio. Kako to izgledalo sve da se uklopi i koliko si tu Maši pomagala, ograničavala je i slično? Pa nisam je ograničavala uopšte. Niko od glumaca nije bio plaćen. Znači, svi su radili... To je tako najčešće kad su kratki filmovi. Najčešće je tako. Tako da nisam imala razlog da je ograničavam. Imali smo zapravo baš sreće sa glumcima. Mislim da su manje više sve uloge bile prve željene uloge, je li tako? Da. Posebno veće uloge, to sam sigurna. Ali nismo zaista imali problem sa glumcima, svi su bili super, bili su divni. Imali smo malo... mi smo snimali u doba korone, tako da nas je to zezalo i morali smo u jednom periodu da odgodimo snimanja jer se neko zarazio. I onda smo imali potencijalni problem jer je Sovilj trebalo da uđe u neko snimanje za koje smo unapred znali. Pa smo onda tu imali kasnije sa kalkulacijom njegovog slobodnog dana da završimo snimanje jer je on praktično u svakom kadru, maltene. Jeste, to je njegov film u tom glumačkom smislu, definitivno. Da. Tako da, što se tiče bilo kakvog problema sa glumcima, to je jedino što mogu da prepoznam, ali mislim i to naravno nije do njih. Tako da, bilo je stvarno što se toga tiče sve super. A Nenade, šta sad dalje? Jel pripremaš već nešto novo? Mislim, ovo je stvarno ekspresno snimljeno, sticam okolnosti. Da li bi se opet u nešto slično upuštao, tako brzo nešto da uradiš, ili bi sad malo to na tenane više? I da li te privlači samo dokumentarna forma ili imaš i sklonost ka igranoj? Ne, ja sam igrani čovek 95%, bukvalno. Atelje Varanje meni prineo dokumentarce skroz. Da, ovaj film ima prilično onako male na granici nekoj, ima tu jest. I tu narativ i likove. Da, ima, mislim, ništa nije odglumljeno, ali moj sledeći projekat je moj diplomski film na Fakultetu za medije i komunikacije, gde ću konkurisati na Filmskom centru Srbije. Imam dobru rečenicu, baš da ga objašnjavam, ali u suštini Stanislav Stefanović, zvani Snif, je jedan policijski inspektor navučen na kokain koji traži svoju kidnapovanu bivšu ženu. I to će biti jedan omaž, ali negde i parodija na te žanrove 70-ih, 80-ih i to. Meni je žanrovski film jako zanimljiv. I nekako užasno mi je žao što je žanrovski film uvek vezan za to nešto komercijalno, nešto jeftino, nešto što je pravljeno samo za novac. A mislim da može dosta kroz taj neki humor i kroz neko hiperbolisanje, kroz neko ekstremizovanje da
neke prilično jake pointe i prilično jake poruke mogu da se prenesu. Ali volao bi jedan zabavan film da napravi. A kaži mi, ali bi to bio kratak ili dugi? Kratak, kratak. To je ono, diplomski film. Definitivno kratak, nema. Sad nešto sve više ljudi koji diplomiraju za diplomski filmove snimaju dugi metar, 70-ak minuta, 80. Mislim da ne mogu da nabavim pare za to. To jeste problem, da. Ali, ono, ja razmišljam na dugi metar, mislim, kao mnogo više sam pogledao dugometražnih filmova nego kratkometražnih. Iako je kratkometražni film, tebi treba mnogo manje vremena da ga pogledaš. Tako da ja razmišljam na dugi metar i volao bi da negde krenem sa tim što pre. Ali Snif će biti kratki film. Snif? Snif. Jesi razmišljao o podeli, glavna uloga, ili imaš već nešto? Mislim, ne moraš da kažeš, naravno, ali... Jedan glumac mi je potvrđen, dosta je bitan. Vratio se sada da glumi poslednjih par godina, ali nije Lušević, ne brini. To bi bilo vrlo neobično. Ne, nikako nije. Ali, a što se tiče glavnog, Snif može da bude, pa sad ne znam da li da pričam ko su mi ideje. Mislim, pazi, snima se ovo tako da biće dostupno da ljudi čuju, čisto da znaš. Neću da pričam ko su mi ideje. Snif mora da ima tu neku propalost u sebi, mora da ima taj neki lažni testosteron, taj neki fus testosteron, mora da bude prekarikiran, mora da bude sav, on je lik, ali on je iz prdnje isto vreme. Ali on je u svojoj glavi lik. I on mnogo šmrče kokain i on je baš lik. Ali tako... Inspektor na kokainu. Inspektor na kokainu, da. Dobro. Čekamo možda, eto, možda i na sledećem martovskom da pogledamo ili... Možda je to prerano, a? Daj Bože, ali mislim da je prerano. Ajde, držim fige. Hvala. Već kad smo kod planova, šta vi pripremate? Je li ima nešto novo iz vaših radionica zajedničkih ili odvojenih? Ja sve što imam je u nekom začetku, možda je vreme za neki dugometražni projekat, ali je sve u jako, jako ranoj fazi. Tako nešto da. Sa Mažom zajedno? Ne, to smo odustali od ovoga. Na primjer, 9 do 5 smo razmislili, ali nismo, tako da za sada nikakvi planovi. Marina, kakav je, šta jedna producentkinja ima u planu? pa, ja imam isto jedan dugometražni u planu. A nije vam zajednički? Ne, nije, da. Dobro, da pitam. Mislim, sad ćemo da vidimo. Nismo pričali o ovome. imam dugometražni u planu, ali je baš u najranijim mogućim fazama, tako da, pošto sam sad saznala za 5 godina. Da se snima, za 5 godina, nažalost, da će Bog. Dobro, neka bude za 5, mislim, da. Neka samo bude. Nažalost, će biti za 5 i na sreću bilo bi dobro da bude za 5. Tako da. Dobro. To je to. Super. Mislim, čekamo nove projekte. To nije ništa sporno. E sad, da li ima nekih pitanja iz publike? Je li ima neko od prisutnih da kaže nešto što ga nisam pitao, a možda bi želeo da kaže? Dobelodani. Slobodno. Ja. Obelodanio sam sve u filmu. Dobro. Jeste. Možda ne baš sve, da, ali dosta toga, da. Dobro. Dobro, ništa, hvala vam puno. Hvala. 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 I idemo sada na treću turu gostiju. Pozivam Taru Gajević, Vidu Davidović i Mimi Vlaović. Mimi sedi ovde, da vas podelim. Da se zna ko je šta radio. Zagovoreno. Ovo će se je. A, baš, hvala. Pohađa, eto, dobrodošle. Nikad dosta autorki u srpskom filmu. I srećom ima vas sve više. I imate što da ponudite, mislim, što je najvažnije od svega u suštini. Pošto sam uvek bio protiv toga da ajde mora žena, mora crnac, mora... Zašto? Znači, ali da se pruži mogućnost da svako uradi i da pokaže šta može. Već kad smo kod toga, danas pričamo o filmovima Čuvam te, Mimi Vlaović ga je režirala i napisala, i o dva filma čak, Tara Gajević, rediteljka. Tara, ja mislim, ja i ne pamtim kada je na Marcovskom festivalu jedan autor imao dva filma u istoj kategoriji, zaista ne mogu da se setim, evo ako se neko seti neka mi kaže. Tako da to nije mala stvar, čini mi se. To su filmovi U ramenima i Vidi moje oči, Vidi moje ruke, Lice moje. Da. Da, čuvena pesma, stih iz jedne čuvene pesme. Pričat ćemo malo kasnije. Uzmi samo mikrofon, molim. Ništa.
Radi. Radi, okay. Da. Da. Inače, jako volim tu pesmu, da li to smijem da kažem? Evo, rekao sam javno, pa sad kut puklo da puklo. Okej, okay, volim ti Anu Nikolić, tako da... Dobro, ja nešto ne volim Anu Nikolić, ali tu pesmu, ta pesma mi je onako... Malo mi je drugačije u odnosu njen opus, rekao bih. Da, da. Da, da. Ovaj, e sad, Vida Davidović, mlada scenaristkinja, izvini, moram da te pitam, jesi ti na oba filma radila ili na... Ja nisam, ja sam scenaristkinja filma U ramenima, a sa Tarinim prvim filmom, nažalost, nisam imala nikakve veze, nažalost, ali tako je bilo. Pa dobro, dobro. I to je u stvari bilo i moje prvo pitanje, mada sam ja to mogao i da pogledam na špici, ali ajde sada. Znači, koji je film prvi nastao, koji je drugi? Sad smo to čuli zapravo, U ramenima je drugi, je li tako? Tako je, vidimo, Jač je nastao tokom druge godine studija, U ramenima je nastao tokom treće godine studiranja. Dobro, i vidi se, ako smijem da kažem, ovaj drugi je zreliji, onako je koncizniji, a i vide je tu. Pa vidi se, da. Ne, slažem se da je Vida doprinjela poprilično, a i kao, mislim, stilski sam pokušavala, kao, mislim da se bolje snašla svakako. Šalim se, naravno, da. Ima veze sa Tarinim sazrevanjem primarno, to sad. Dobro, naravno, mislim, fakulteti za to i služe, između ostalog. Ali ono što se meni tu dopalo je što sam bio u prilici da vidim, znači, dva filma jednog mladog autora, i da se vidi taj napredak, a opet ostale su u istom registru. Prepoznaje se već taj tvoj stil neki koji polako gradiš. Tako da mislim da je to jako lepo. Vratit ćemo se naravno da pričamo o ovim filmovima. E sad nešto vrlo specifično, ovo nije FDU film, jako je kratki. Da. Da, ali opet ima veze sa školom nekom, jel? Jeste, ovo je master film na London Film School, tako da potpuno drugačiji neki jezik filmski, ja bih rekla, jer mislim da FDU ima jednu karakterističnu crtu. Yes. Malo se prepoznaju to FDU filmovi, imaju neke te zajedničke, da. Mislim, prosto i profesori su isti i onda imaju veliki uticaj, ali da, tako da mislim da je zato ovo možda malo drugačije i drago mi je da imamo prostor iz drugih fakulteta i stvarno mislim da Martovski, mislim ja poštujem FDU i volim da, da ništa Naravno. Ne bude, nego zato što sam ja studirala na Science institutu ovde, na moje osnovne studije i imala sam utisak da nemamo toliki prostor kao državni fakultet. Pa dobro, samo treba napraviti dobar film, ja mislim da je i to Absolutno, bitno. Apsolutno, da. A kaži mi, ta škola je u Engleskoj, je li tako? Jeste, u Londonu. Uh-huh. E sad, kako kad si pričala sa mentorima, profesorima i rekli, ja želim da snimam film na srpskom, šta su ti rekli? Oni su nas podsticali, to je neki koncept njihov, puno je veoma internacionalan fakultet i dosta ljudi se vrati da bi, kao što je malo pre kolega rekao, pričali o nečemu što znamo, vrati se u svoju otačbinu da pokaže taj neki svoj svet i detinjstva u internacionalnoj publici. I meni je mnogo bilo bitno da pokažem svoju kulturu u nekom ne lažnom, ali ipak drugačijem svetlu od onoga što inače vidimo, a ono što inače vidimo u komercijalnim filmovima su ćelavi kriminalci, uglavnom, koji su Srbi. Romi, muzika. Da, ja svaki Lump. Put kad vidim nekog, kao došao je nekog da tabara u francuskom filmu, znam da će sljedeći biti kao ovo je došao iz Srbije kao imigrant, ok, super, baš mi je drago. Dobro, znači prikazuju nas kao jake likove. Da, eto, barem fizički, ako ne nešto drugo. Tako da htjela sam u stvari da pokažem jednu drugu potpuno priču, da postoje kulturne porodice, nije li u većini smo kulturni ljudi, nadam se. Ali pa ovdje koji smo jesmo, ja tu mislim da nema zbora. E sad, zanimljivo film je zapravo ono što bi rekli period piece, znači dešava se 92. Mislim, meni 92. deluje jako blisko, što samo znači koliko sam star, ali zapravo 92. je pre 30 godina. To je zaista sada povratak u daleku prošlost. Dobro, yes. Daleko, relativno daleko. E sad, jesi se malo plašila toga, zato što to svakako i poskupljuje film, da se ne lažemo. Dobro, to sam mogu da ti... A pitaću te oba pitanja odmah. Koliko ima tu nekih tvojih, nisu autobiografski, ali nekih ličnih, porodičnih zapravo motiva, događaja koji su preuzeti i transponovani na film? Da, mislim, povezana su dva pitanja, tako da ima smisla. Apsolutno je inspirisano mojom porodicom. Glavna junakinja je miks moje mame i mene. Ja sam...
ovaj njen otac je moj deda, to je ta, ja sam odrasla u tim, među tim likovima i bilo mi užasno teško da ih napišem, iako ih tako dobro poznajem, ovaj, pogotovo da ih napišem tu verziju njih od pre 30 godina, zato što sam shvatila da su oba moja roditelja mnogo sličnije meni nego što sam to mislila, ovaj, bili u tim godinama u kojima sam ja, ovaj, dok sam pisala. I oni su, ja sam imala taj neki veliki bunt sa 18 godina da moram da se odvojim od roditelja, osjetila sam se da me onako preplavljuje moja porodica sa svih strana i jako ih jeli volim. I onda sam imala sam jeli otpor svoje porodice od toga da se odvojim, nisu bili spremni da li da idemo u inostranstvo, ne idemo u inostranstvo. I onda čujem neku priču sa tri strane, mama, tata i deda, o njihovom, o begu mojih roditelja u inostranstvu, odnosno pokušaju bega mojih roditelja u inostranstvu 92. godine. I shvatim da tu postoji neka neki transgeneracijski šablon, nešto što je tad ostalo njima traumatično i zbog čega oni sad imaju otpor i zbog mene. Ovaj, tako da, i za mene. Tako da je tu krenula cela ideja. A onda, bilo je drugo pitanje, 92. bilo mi je baš frka zato što sam ja rođena 95. godine, nisam živjela u to vreme, ali sam imala maksimalnu podršku, imala sam i članove ekipe, moj scenograf je scenografkinja je, mislim, kao dovoljno, pamti to vreme, neću da kažem da je neko mladi. Ima dovoljne iskustva. Ima dovoljne iskustva i kao i moj direktor fotografije i svi moji šefovi odseka, a kostimograf je zapravo bila moja mama koja je li, glavni lik, tako da je ona te kostime iz 92. očuvane, iz porodice dosta kostima znači, zapravo došli. Znači, autentični kostimi, porodični da. Su stvari, odeće korišće. Jeste. To je baš lepo. Dobro, malo je pojeftinilo snimanje, malo bar. Jeste, da. Dobro, vratit ćemo se naravno na priču o ovom filmu. Tara, kada si otišla da upišeš FDU, koja ti je želja bila? Znači, zašto bavljanje filmom? Šta, mislim, teško je pitanje, znam, ali zanima me baš. Pa, mislim da nemam neki specifični odgovor, mislim da se to tek i dalje kao neko razvija, kao meni lično, ali kao, mislim, glavna motivacija je bila samo to da sam od malena sa ocem gledala filmove. On je bio filmofil, ali kao dosta uzak bio njegov spektar, gledali smo samo horor i trilere. I onda smo krenuli da kao, ja, mene krenula da više zanima, sam krenula gledam, tako da, mislim, samo čista ljubav. Tako da... Pa to je i najbolji pokretač zapravo. Pa da, mislim, malo je, ali da. A na nivou tema, ovi filmovi imaju slične neke tematske dodirne tačke, je li to ono što te sada zanima, znači taj coming of age, odrastanje, mladi likovi ulaze u svet, ili imaš neku ideju da to proširiš sada? Pa mislim da svako povezano, ali to dosta ima veze i sa tim što svi kao likovi su inspirisani nekim ljudima iz mog djetinjstva. Svi filmovi koje sam do sada radila su snimani u Ripnju, koje je moje rodno mesto. Tako da to ima dosta veliki ulog u tome. Vrlo je filmičan Ripanj. Hvala. Lepo si ga prikazala, onako baš deluje. Na, ovaj, a kaži mi, glumice u ovom prvom filmu, jesu one na Tuščici ili nisu? Pa mislim, pohađali su škole glume, ali ne bih da to nazvala. FDU, okay. Ne. Mislim, one su maloletne. Pa, tako je. Mlađe su, da. Pa nisu ni mogla onda, u suštini, da. Da. Je li bilo teško naći ih? Pa, jeste, ali mislim, malo mi se posvećilo, s obzirom da sam odradila 10 castinga u raznim školicama glume, tako da... Da, pričali smo o jednom filmu Johnika, ne znam da li si ga gledala. Ove, moje koleginice. Tako je. Ona je, ne znam da li ste sa klase ili niste, da. Jeste. Mislim, vrlo su različiti filmovi, ali imaju zapravo dva ženska lika, dve prijateljice i u oba slučaje isto je. Znači, na Tuščici su u stvari devojke koje su bile u školama glume, ali nisu profesionalne glumice svakako. Tako da, Ana mi je rekla da je jako bilo teško da ih nađe. Pa dobro, mislim da kod Ane to da njih dve zapravo nosi ceo film, a kod mene je to da oslanjam se na druge stvari koje nije samo dijalozi, nego ima kao... Mislim, kod nje su baš likovi ti koji nose film. Mislim da je bilo mnogo drugačije njoj da se snađe kao, još kao maloletni i cijela ta priča oko njenog filma, tako da... Nije mi se rola super posao. A Vido, kako si se ti uključila u projekat? Da li je već bio scenarijo napisan, pa si ti uskočila ili ste zajedno se lepo u četiri ruke?
Zapravo smo zajedno sele. Tara me pitala jedan dan da li želim da radim s njom. Ja sam rekla, pošto sam voljela Tarine filmove koje je radila na fakultetu, naravno, Tara, želim da radim s tobom. I onda smo sele i zapravo razgovarale o tome šta bi nas negde tu zanimalo i shvatile smo da i Tara i ja imamo jednu opsesiju temom neodrastanja zapravo, u stvari nemogućnosti da se odraste pod uticajem obično faktora kao što su roditelji, porodice i tako dalje, koji dosta čini mi se negde na našim prostorima pogotovo ne da pomažu coming of age-u, nego baš rade suprotno, odmažu coming of age. A dobro, zapravo, da se ostane kod kuće do 50. Pa tako nekako, da. I onda smo zapravo imali tu neku, pošto sam ja diplomsku dramu pisala o odnosu majka kćerka, i na koji način taj odnos konkretno blokira odrastanje devojčica i proces odrastanja devojčica. Htela smo da radimo nešto o tom odnosu i tako smo napisale U ramenima zapravo. A inače, cijeli milje je zapravo Tarin. Ja sam iz Banja Luke, ja sa Ripnjom nemam veze, ali imam veze sa mamama, imam veze sa neodrastanjem. Tako da smo tako zajednički došli do nekog konsenzusa. Dobro, Milica Janevski, izvanredna. Dobro, ne uvek izvanredna, to nije jeste sad ništa novo. Je li lako pristala, nije bilo nekog nagovaranja? Nije, svidio se scenariju, tako da smo imali sreće. Je li neka posebna stilizacija uređena? Vidim, plava je, nisam je viđao plavu. Je li to za film ili... Nisam ni ja znala da je plava, to je meni zanadilo. Tako da, ne, ona je samo odlučila, tako da... Ali pristaje i ide uz milje, tako da... Ide. Mi se posrećilo. A mlada glumica, što o njoj možeš da nam ispričaš? Nikolija Micić je sa Prištinske akademije. Ona je sada diplomirala i ovo je bila zapravo prva uloga na filmu, tako da... Je li onako bilo teško pronaći glumicu? Jesi tražila nešto posebno? Znači, koje si kvalitete tražila u glumici? Kvalitete? Šta, pa, mislim, šta je bilo potrebno za tu ulogu, ono što si smatrala da je ključno? I u fizičkom, i u fizikusu, i onome što može da iznese? Pa ne, u fizičkom svakako meni je dosta presudan fizički izgled, ali ono što mislim da je kao štič neko kao osjećaja je taj neki osjećaj neke blage infantilnosti. Ono je dete u telu žene, ajde tako da kažem. Pa, da, mislim, ne, ali kao blage, vrlo blage doze infantilnosti. Tako da to je bilo neko presudno i kao odnos koji smo nas dvije izgradile i pričalo o našim porodicama isto bio dosta presudan, tako da... Koliko su pripreme za film? Evo, to nisam nikog pitala sada. Koliko su pripreme za film trajale? Jeste imali razgovore, neke probe? Kao, s glumcima, s glumcima. Da, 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 pa pre svega s glumcima, da. Pa sa Nikolijom sam radila, sa Milicom nisam imala priliku da radim. Znači ona je samo uskočila i snimila. Da, što druga glumica dobila koronu tada i onda nismo mogli, a meni je ispit bio za tipa 4 dana od tada, tako da sam morala da snimam u posljednjem terminu. Dobro, pa lepo je sve ispalo. Da, ja slažem se. Super. Već kad smo kod glumaca, napravila si jednu kombinaciju u svom filmu poznatih, priznatih glumaca i imamo i sveža neka lica. Možeš svoje glavne glumce da nam predstaviš? I kako si došla do njih? Da, pa meni je Iva Ilinčić, je ovo što ste pričali malo pre, meni stvarno delovala kao neko ko može da nosi film i ona stvarno apsolutno nosi film ne samostalno, ali većinski. I ona dolazi iz jedne crnogorske porodice, njen otac je Crnogorac, odrasla je u Beogradu, tako da je znala otprilike... Znala je prosto tu dinamiku autoriteta koja vlada u kući, a opet i ti si dovoljno jaka mlada osoba, ženska, koja želi da se istakne na svoj način i da se ne povinuje tom autoritetu. S druge strane, Dragan Mićanović ima dve ćerke, od kojih je jedna se ocelila u inostranstvo, tako da je mogu da se poistoveti na taj način. I imala sam neverovatnu sreću da se poistovetio na taj način, jer stvarno nisam mislila da će... hteti da radi na ovom filmu i baš mi je drago da što jeste. Ne bih hteo, dobar scenarij, lepa je uloga. Pa kao kratak film, nikad ne znam koliko je interesovanje. Jesi ti uspjela da platiš nešto svoje glumce? Da, moji glumci su bili... Nemojte da se pročuje samo. ali to je ta engleska škola, ajde da kažem. Jeste engleska škola i mi smo, to je bio uslov fakulteta, da glumci budu plaćeni. tako da, eto, mislim, drago mi je, naravno, uvek je dobro, ali razumem i sve koji ne mogu to da urade. I ovo su ipak neki passion projekti i to je prioritetno.
Ali što sam htjela da kažem, da, Petar Đurđević mi je... Petar Đurđević glumi dečka Mininog i on je kao, da kažemo, sveže lice, mada jeste imao jednu malu ulogu u Dara iz Jastenovca i vidimo ga dosta i sad po predstavama, ali tad pre dve godine je dosta bio još nepoznat i meni on kad sam ga videla nosio tu eru 92. mladi Momčilo Bajagić, neki taj, prosto ta atmosfera je išla uz njega i on je njegov self, pošto prvi krug je bio self tape jer je bila korona, jer sam ja bila u Londonu, i on je u tom self tapeu napravio potpunu atmosferu i scenografiju i sve, bukvalno napravio mali film od svog self tapea i to je bilo pogodak odmah. A sa Sonjom Kolačarić sam radila pre i nju stvarno mnogo volim i na svom prošlom filmu Pobednik ostaje pobednik i Sonja i ja imamo neko sad razumevanje van govora više i ona mi je genijalna, ja da čekam da s njom radim opet. Dobro. E sad dolazimo do onog dela razgovora kada pričamo o planovima. Dobro, mislim, tvoje plan je da završiš fakultet. Da, i naravno... Da, a ti si znači u Banja Luci, jel? A ne, ja sam završila fakultet u Beogradu i živim u Beogradu. Matično sam iz Banja Luke, pošto sam htjela da napravim svoju diferencijaciju u odnosu na Banja. dobro. Kao da dodam svoju lokalnu situaciju. Dobro. A što se tiče naših planova, pa... Tara... Su zajednički. Jesu, da. I mi kažemo. Tara sad snima diplomski film sljedeće godine, verovatno, u zimu. I sad smo, evo, završila neku prvu ruku scenarija, pa ćemo još malo da ga dorađujemo. Ali u najkraćem, kad se uporedi sa ova dva filma, jel se nastavlja tom linijom ili je nešto drugačije? Hoćeš da kažem ili ti ili ja? Ja. Okay. Ako smije da se kaže, nećemo naravno, da... Naravno, pa da, i dalje se negde tiče tema odrastanja mladih žena, samo u kontekstu prevazilaženja tog odrastanja kroz ljubavni odnos koji se na kraju, mislim, koji je počeo iz trudnoće i koji se završava svadbom zapravo. U suštini, film prati jednu situaciju. Znači, priča ima srećan kraj. Da, ima, zapravo ima. Iz aspekta okoline ne, ali iz aspekta čisto dečijeg odnosa između njih dvoje i tekako da, što mislim da u suštini najbitnije, jer nekako pratimo njihov ugao gledanja. Tako da, eto, negde da, a negde zapravo ne. Samo smo htjeli da napravimo film o prvoj ljubavi koja završava srećno kao posljednja ljubav, što je dosta rijetko, čini mi se i bajkovit. Tara, trajanje filma, pola sata? Mislim da teže negdje tu oko pola sata, tako da vidjet ćemo. Komplikovaniji film u smislu broja lokacija, glumaca, jesi malo sada tu se razigrala ili dobro, znam da si ograničena, to stoji. Ali mi svako izlazim na Film Centar Srbije na konkurs, tako da konkurišem sa tim filmom pa ćemo vidjeti, ali... Samo da ima, se raspišu konkursi. To bi bilo jako lepo, da. Urgiramo, evo, molim vas, raspišite konkurse. Molimo vas. Ali da, mislim da je Vida zapravo rekla za diplomski. I ja radim trenutno na potencijalnom dugometražnom dokumentarnom filmu koji je također finansiran od strane FCS-a, koji zove Bila sam venčanje svojih roditelja o tinejdžerskoj trudnoći kroz moje roditelje i moj najbolji par prijatelja. Pa dobro, to će se lepo povezati nekako. Pa da, to je sad neki motiv koji očigledno je dosta prisutan, tako da nećemo bežati od njega. Pa i ne treba, ali mislim da ga i nije bilo puno, u srpskom filmu pogotovo, tako da. Da, retko je, mislim, generalno retko danas. Dobro, super, to čekamo. Znači, tvoji planovi, jel sljedeća ideja da se radi dugometražni ili bi još malo da isprobavaš krilo? Jeste, ja bih voljela da sljedeći sad bude dugometražni i mislim da je negde vreme da počnemo tih 5 godina, što kažeš, u koju ćemo da ga razvijemo. Ali da, radim na dve stvari. Mislim da Čuvam te zaslužuje duži format i pokušavam da ga razvijem, pošto prvi scenarij, prva ruka scenarija bila 50 strana, tako da ima materijala da se to razvije u nešto duže i sad gledam da li će biti miniserija ili dugometražni film, mnogo su drugačiji formati, a meni se svaki dan promeni mišljenje, tako da još uvek... Izvini, moram da te pitam sad, jel bi to značilo da se ovaj postojeći materijal produžuje ili da se sve snima? I to je jedno od ključnih pitanja na koje, nažalost, nemam odgovor. Ja mislim da bi moralo sve da se snima iz početka,
čisto u slučaju da ne možemo dobijemo neke od istih ljudi, pogotovo u ovaj, glumačkoj ekipi, ali eto, nisam sigurna još uvek. Ja sam jako zadovoljna ovim kratkim filmom, mislim da smo stvarno imamo fantastičnu ekipu i volela bih da radim sa svojim tim ljudima. Kako, jel se Balša lepo ponaša na snimu? No comment. Nemam Balšu, ja mnogo volim. On Balša je jedan vojskovođa na svaki način. Tako da, da. Ne, pa kad Balša je na projektu, to znači da će biti kako treba, da će se izgurati i on malo to i doda, znači ekstra. Jest. Balša je snaga. A taj drugi projekat? Da, drugi projekat je, ja pišem jedan animirani film, u stvari to je meni velika ljubav isto od detinjstva, ali nisam se do sada time bavila i želim da pišem jednu balkansku Disneyevu princezu, da tako kažem, na neki kraći mogući način, ali jednih modernih standarda i stavova, eto, to je. Duga forma, kratka? Duga. Duga, dobro, to je ambiciozan projekat, vrlo. Mislim, animacija je teška, pričali smo o tome, znači. Ovaj. Ali dobro, sve je teško u životu, pa onda treba raditi što čovjek voli, pa onda bude lakše malo, ja bih tako rekao. Dobro, da li ima pitanja iz publike? Znači da smo rekli sve, možda čak i previše, ne znam. U svakom slučaju, hvala vam na pažnji, ovim zaključujemo treću sesiju Q&A razgovora.